dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene emisije na Red TV-u. What's up? Moje ime je Lana, a vi se udobno smestite i pogledajte šta smo vam to pripremili u narednih 15 minuta. Pevačem Sašom Matićem sumirali smo utiske povodom njegovog novog albuma Dva života. On je takođe proslavio i svoj 44. rođendan, saznaćemo upravo u prilogu. Možda će krenuti ljubav sa nama, možda je sreća tu iza kraja. Sašo, nama se čini kao da ti nas izbegavaš poslednjih meseci, baš te dugo ja bar ništa. Pa, tako se samo čini, zato što ja izbegavam i samog sebe jer nisam u Beogradu. Više sam na putu nego što sam u Beogradu, a to kad kažem izbegavam samog sebe, izbegavam da se malo posvetim sebi, to je to. Proslavio si rođendan i opet nas nisi zvao. Kako je bila proslava? Ništa nisam ja slavio, ja sam došao s puta, bio sam sa mojom decom, pojeli smo tortu i otišli u krevet. Znači nije bilo neko veće? Ne. Šuška se i da pripremaš novi album, šta se dešava? Ma ne pripremam album, kakav album? Album je izašao polovinom decembra. Meni je koleginica rekla da pripremaš neki novi album. Neki nove pesme, projekte. Ma ne. Ništa novo? Pa nema ništa, mislim ja komponujem, radim. Sad o tom potom vidjet ćemo. Angelina ti uradila jednu pesmu, kako ti se pokazala kao jedna mlada autorka? Odlično. Angelina je jedan kompletan autor i ličnost i dobar vokal. Ona je mlada devojka, za nju vreme apsolutno radi i karijera je pred njom, tako da ja joj želim svu sreću od sve. Munja se kod Vesna Delić pohvalio da si mu kupio auto za rođendan. Kako si došao na tu ideju? Kako to izgleda? Zato što je on moj prijatelj dugogodišnji, dosta toga je učinio za mene svih ovih godina. I onda mi je provukao negde pre godinu, dve dana da mora da traži negde da kupi Ladu Nivu, da ima za crnu travu, pošto je on odande. Pa da mora da nađe neku u dobrom stanju, da je već se raspitivao, a ja kažem dobro, znači ide ti jubilani rođendan, znam šta ću. Kako ste vi spojili i Karleušu i Cecu, neki bude ljute suparnice u oba dueta, pa je da imamo što kažem? Ja o tome ne pričam, to su njihove stvari, one znaju zašto je to tako. Meni su obe drage i oba ta dueta su mi draga, tako da to je meni najvažnije, ostalo je sve njihovo stvar. Vi ste u decembru ugostili Jelenu Rozgu, da li znači da vas je ona pozvala na primorje ovog leta? Pozvala ću svakako biti ovog leta na primorju, verovatno ću svratiti malo i do Splita, pa ono, sve u svemu, spontano šta se bude događalo, to će biti. Kada će odmah? Ja priželjkujem taj odmor, u tom periodu i pričam da ću možda svraćati do Splita ako dođe do tog odmora. A valjda će doći. Ja želim da dođe, da vidjet će. Znači ta splitska energija vam skroz odgovara? Meni more odgovara uopšte. Bilo gde da sam na moru. Da li je to Crna Gora, Boka, da li je to Split. Ja, hvala Bogu, prijatelja imam na sve strane, tako da čim dođe leto, ja sam na svom terenu. Jel to znači da obećavate da do sledeći susret sa vama nećemo čekati opet 2-3 meseca? Pa, možda nešto pored mora, na primer? Pa, tako bi nešto trebalo negde u avgustu. Pa ja sam čula neki Herceg Novi za neke sunčane skale u revijalnom delu. Ja sam li dobro čula? Verujte, opet prvi put čujem. Nama je Milica Pavlović rekla da nastupate u revijalnom delu sa njom. Ne znam, zaista, moguće. Kako vam je komunikacija s menadžerom? Pa, znate šta, on čovjek radi svoj posao i
mene uopšte ne opterećuje nekim stvarima sem kad ne mora. Onda, verovatno ću ja to saznati kad bude trebalo. Glumica i TV voditeljka Nina Seničar objavila je svoju prvu knjigu pod nazivom Zvezda Slavica i nju je posvetila upravo najmlađim čitaocima, gde im poručuje da mogu da postanu šta god žele kada porastu. Knjiga je nastala potpuno spontano. Ja nisam se probudila, ali tada ne pomislila, sad ću da napišem knjigu. Nego jednostavno imam ćerku od 2,5 godine koju čitam svako večer pred spavanje, imamo neki naš ritual. Ili čitam ja njoj knjigu, ili ona meni, zavisi od dana. I jednostavno, čitajući te knjige, sam došla na ideju da... Došla sam u stvari pre svega na ideju za poruku koju želim da prenesem deci. A onda, kada sam imala tu poruku jasnu, onda sam htela da nađem način kako jel da tu poruku prenesem. I onda polako je nastala knjiga. S obzirom da se spominje tada, kažemo, ajde zvezda vodilja, je li to baš vaša mama po kojoj knjizi, po knjiga, to je nosi naziv, za vas to bilo u životu? Sigurno. Moja porodica generalno je meni uvek bila velika, velika podrška i uvek su mi ulivali snagu da nastavim dalje i davali, naravno, i ohrabrivali me u svemu. Ali ta zvezda u ovoj knjizi, naravno, to je Zvezda Slavica i to može da bude zaista zvezda deci koje mogu da vide, jel, svako veče. Ali to može da bude bilo šta i bilo ko. To može da bude majka, baka, učiteljica, može da bude neki predmet. Ja sam kao mala imala i još uvek imam plišanog jednog medu koji mi onako bio, kad mi je teško, ja njega zagrlim i nekako mi on ulije da mi neku dodatnu snagu. Tako da zaista to je neka simbolika, ta zvezda, kao neka zvezda vodilja, ali to može da bude u principu bilo šta i bilo ko. Moram da vas pitam, sad smo se stigli na drugi iz Amerike. Koliko vam teško pada, da kažemo, ta putovanja i taj život na relaciji? Da, stigla sam prekjuče, što se može videti na mom licu. Jako, mlako, dosta sam, izvinite, dosta sam još pod razliku vremena. Tako to sve mi teže pada. Ja jako puno putujem i jako puno idem tamo vamo i bukvalno svaki put kad idem mi sve teže pada. Valjda to dođe sa godinama, ne znam. Šta vama to pomaže da, recimo, se vratite sebi? Pa mislim, kao neka odrasla osoba, da smo već svi mi našli neki način kako da kad nas sustigne neka sumnja u sebe ili kad postanemo nesigurni nešto, kako da to prevaziđemo. Deca još uvek nemaju razvijen taj sistem i onda je njima potrebno nešto konkretno, opet kažem, neko ili nešto. Ja lično, kada sam nesigurno sebe, zastanem, zapitam se i probam da nađem neki možda bolji, kreativniji, pametniji način da tu prepreku u mojoj glavi prevazićem. I s obzirom da su prijateljice, da kažem, isto baš dosta fokus ove knjige, koliko je teško držati, da kažemo, zdravo prijateljstvo i dugogodišnje tako prijateljstvo i s obzirom da vi živite na relaciji i da se bavite javnim poslom, koliko je bilo teško, da kažem, imati pravi prijatelj? To je jako teško, ali meni je jedna od najbitnijih stvari u životu. Meni su prijatelji, ja ovo kažem, meni je sreća 4 slova, prijatelji, porodica, putovanja i posao. I prijatelji su na prvo mesto, zaista. Što sam starija, to više razumem koliko su bitni prijatelji. Imam sreću da imam prijatelje manje više po celom svetu. I prema se serija, ali tako, bit ćete kod nas... glumit ćete u jednom projektu. Jeste, ali ne znam o tome ništa da vam pričam. Hvala vam. Dragi gledaoci, stigli smo do dela naše emisije kada ćemo pogledati koje su to vesti obeležile dan za nam, kako u domaćem, tako i u stranom showbizu. Turska glumica Meryem Uzerli, poznata i kao Hurem iz serije Sulejman Veličanstveni, odmara u Crnoj Gori, a novim fotografijama raspametila je svoje fanove na Instagramu. Pozirajući na terasi luksuznog hotela u kom boravi, Meryem je pokazala izvajeno telo. Fotografije su vrlo brzo postale viralne, te su skupile mnogo lajkova i komentara s komplimentima na račun njenog izgleda. Jelisaveta Orašanin nedavno je predstavila javnosti svoju ćerku Petru, a sada je odlučila da predstavi i sina Bogdana. Naime, Jelisaveta Orašanin sa ćerkom je neko vreme bila u Madridu, a sada je spremna na još jedno putovanje. Ovog puta društvo je pravi sin Bogdan. Ona je objavila fotografiju sa sinom uz opis sinčina i stavila belo srce.
Zvezda Disneyevih serija Hilary Duff pozirala je naga za naslovnu stranu časopisa Women's Health. Ona je u intervju za taj magazin pričala o roditeljstvu, ali i o tome kako joj je ono pomoglo da prevaziđe svoj poremećaj sa ishranom. Ponosna sam na svoje telo. Ponosna sam i što je proizvelo troje dece za mene, rekla je glumica. Takođe, ona je otkrila da je njen problem sa ishranom datira još od tinejdžerskih dana od njene 17. godine. Pritisak da bude mršava zbog glume me je doveo do tog poremećaja. Bilo je strašno. Zbog problema sa ishranom razvila sam i bulimiju, a nakon toga usledila je i hospitalizacija, prisjeća se Duffova. Možda se sve promenilo kada sam rodila Banks. Tada sam shvatila da sam jaka, talentovana i pametna žena, izjavila je Hillary. Pevačica Dijana Janković, poznatija kao DDJ, trudi se da gradi inostranu karijeru, tačnije na američkom tržištu. Ona je sada otkrila da je i pozvana na Kanski festival koji je jedan od najprestižnijih na svetu i okuplja samo krem de la krem svetskog jet seta. Kada sam dobila pozivnicu za Kanski festival, nisam mogla da verujem. Bila sam oduševljena, naravno da sam pristala. Biće specijalno, pripremila sam posebne haljine. Zablistaću tamo, rekla je DDJ. Ona se osvrnula i na svoju ćerku Dajanu i istakla koliko je majčinstvo prija. Dajana je jako porasla, ide u američki vrtić ovde u Srbiji. Više liči na tatu, ima moje oči i trepavice. Obožava modu, već govori neke engleske reči. Obožava cipele i kaže she's na englesku. Uveliko ulazi u moje štikle, ispričala je Didi. Poštovani gledaoci, stigli smo do samog kraja današnje emisije, ali mi se vidimo već sutra u isto vreme i na istom mestu, Red TV. A vi do tad čitajte i Red Portal i slušajte Red Radio. Vidimo se!